klip na ovom kanalu, evo nas u novoj epizodi Sampa na Skill Areni. I evo nas, kao što vidite danas ušli smo u organizaciji BCB, to jest Big Cartel Bulls. I tu sam sad rank 2, dao mi je i rank 3, ali mi je nekako ružan skin, ne sviđa mi se uopšte. Idemo poz za IT. Pozdrav za lidera Jankisa Hektora, pozdrav za Vladana, Zlatko Marković, Admir Imamović, Luka Ukac. I sad ćemo ljudi da idemo rob, verovatno na Zlataru. Pozdrav za sve članove BCB-a. Idemo na 3, da ne bude PG. Idemo na Zlataru. Ovdje. Mnogo mi laguje jer snimam. Izaći. Evo ga. Izašao je Admir. Nešto je mnogo lago, 8 FPS-a samo. Ne znam zašto je toliko. Zašto mi je ovoliko lago i mali FPS? Moram čas da prekinem snimanje pa se vratim. Ne mogu da dalje mali FPS, ne znam što. Idemo sad da ne propadnemo kroz interijer. Koliko je cijena zlata? 39k. Nisam trebao sada prodajem, ali nema veze. Čisto da me neko ne pokrade. I sada bi tu trebao da imam 9 miliona. A imam još 5 grama zlata. Piše nemam. Na 0. To je vjerovatno ovaj mali FPS je mnogo, ima 800 igrača.
da rokam, jer još malo mi je stalo do full skilla. Vidjet ću do sljedećeg klipa koliko toliko da sredim ovaj lag. 16 FPS. Da li ima neko? Beži bre! Mislim da smo završili rob. VSBL. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, bacite like, share, subscribe. Veliki pozdrav za vas. Ćao.